Malo pre sam spomenuo, a nekako sam htio da napravimo i most s ovom drugom sferom tema koju se bavite, gde je mesto tu u kvantnoj fizici za Boga? A u suštini ono što sam htio da pitam, to Bog sad ne u onom klasičnom teološkom smislu, nego je postoji ta neka, je li ima logike za nekom višom inteligencijom? Meni je skoro jedan prijatelj koji je vaš kolega objašnjavao da preko teorije skupova jednostavno može da se dokaže da je univerzum inteligentan. Zanimljivo je, baš je zanimljiva ta teorija skupova, je posebno zanimljiva, zato što je to jedna od oblasti, matematičkih oblasti koja se obeležava jednim hebrejskim slovom alef, to je alef nula, to je jedan od vrsta skupova, gde u stvari ideja sa tim skupovima je da može postojati beskonačno beskrajnih skupova, što je onako vrlo paradoksalna ideja. Ali da, ta ideja sa Bogom i vezano za kvantnu fiziku, pa posebno eto, kad se govori o toj situaciji da za određene eksperimente dolazi do opažanja našeg svesnog i do rušenja talasne funkcije, da bi se nešto dogodilo. Sad postoji to jedno stanovište, pa kao šta omogućava onda da nova naša materija postoji? To znači da mora postojati neki svesni mehanizam u kosmosu koji svojim posmatranjem čini da mi možemo da postojimo. Jer smo mi dokazali da neke stvari, da materija ne može da postoji na ovakav način na koji mi ne posmatramo, već je ona onda talas. Mi nismo talas, mi smo čestica. Što znači da celokupno postojanje kosmosa po toj logici bi trebalo da bude omogućeno nekakvim svesnim nečega, šta god. Mi to zovemo Bog, jer nemamo bolju reč. Neko to zove viša sila, šta god. Naše celokupno postojanje kosmosa je moguće tim svesnim posmatranjem kosmosa kojim se ruši talasna funkcija, jer svaki sistem ima svoju talasnu funkciju, tako i kosmos ima svoju talasnu funkciju. I sad, kako je moguć kosmos? Da se ta talasna funkcija uruši, pa nešto ga posmatra. Ok, šta ga posmatra? Da li ga posmatra? Da li to je jedna od ideja, na primjer. Tako možemo možda da definišemo Boga kao neki entitet koji svojim postojanjem i svojim, bukvalno rečeno, posmatranjem omogućava da mi postojimo. To je iz ovog naše percepcije, iz našeg ugla, što naravno ne mora da bude nužno tačno, verovatno i nije tačno. Tako mi za sad mislimo. Ali to je jedna od oblasti koja na to sugeriše da na taj način verovatno može da se da objašnjenje za nešto što mi zovemo Bog. Daleko od svake religije koja danas postoji, jasno, na stranu, svaka od njih ima svoj način tumačenja Boga i to treba ulaziti na specifičan način. Ima tu gomilo slojeva, da. Naravno. Ali ako govorimo iz ove perspektive, to je, na primjer, jedna od ideja šta bi mogao da bude Bog. Znači, Bog je neka vrsta posmatrača. To mi je lepo, jer to je kao ono što smo pričali malo pre o ovom eksperimentu sa svetlošću, koja se ponaša onako kako se ponaša dok je posmatramo. Da, upravo to. Jer smo mi dokazali da se to dešava sa materijom, to je sa talasom i materijom, u smislu toga da li posmatramo ili ne posmatramo. Tako da, to je jedan od razloga zašto imamo slobodu da mislimo i nešto ovako krupno, jer eto na jednoj manjoj razini mi možemo da vidimo da to funkcioniše, što znači preneseno na jedan širi, veći sistem kosmosa, koji funkcioniše isto po tim istim kvantnim principima. Tako onda on postoji. Ako mi možemo ove stvari da radimo, znači da, eto, to je jedna ideja koja može da bude vrlo zanimljiva. Mislim, opet, ona za sad ne može nigde da odvede. Ja opet ne mogu da kažem da je to tačno, ne mogu da kažem ni da je netačno. To je upravo ono, to je teorija, to je upravo taj, opet, kvantni moment, to je verovatnoća. Znači, moguće je, nije nemoguće, ali je vrlo malo moguće sad na nama da probamo da nađemo način kako bi to mogli da približimo nama. To je problem u stvari što mi smo racionalno previše, mi smo racionalne biće i mi očekujemo da sve bude oko nas po tom istom principu utemeljeno, znači na našem raciju. Sad to je problem, ulazimo u jednu oblast koja nije utemeljena na našem raciju. Znači dešava se baš ono što mi ne mislimo da se dešava. To je problem, da sad prihvatimo to i mislim svi najveći naučnici su upravo to govorili. Onaj ko misli da zna kako radi kvantna fizika, taj ne zna, jer niko ne zna kako to funkcioniše, može samo da pretpostavi, niko ne može da bude siguran u to.